Kaži to opet. Kaži to opet, kaži to opet, da je za drugaricu koju je u Grčkoj. Šalim se. Ne, ako vam nije problem, ako vam je problem, ništa. Ali kako je to rekla? Ako vam je problem. Uuu, svetlo za drugaricu koju je u Grčkoj. Evo, vi Perači za mene. Milena. Ovo je video poruka. Ovo je video poruka. Draga Milena. Milan Kalinić me čekao iz Ćoška. Šta se, kako se njima to čekaju? Milena. Može vas, tako da. Sad ti kao prava zvezda. Vici, znam da ti je dobro. Ti. E, daj, samo pesmu svijetu. Ona je u solunu. Milena, samo s tebi. Nisam raspevana pa mi glas puca, znači čekaj u šta osnovu.